pesma kao lek. Pesma kao lek. Zaborav sve leči, a pesma je najlepši način zaborava, jer u pesmi se čovek seća samo onoga što voli. Autor i voditelj emisije Goran Milošević. A ja sam tu, dragi prijatelji, da vam pesme skromno najavim, preporučim i pre svega na zdravlje prepišem. Pesma kao lek. Dobroveče, dobri ljudi, i dobroveče, narodnjački svete sa dugine planete. Poštovani prijatelji, ja sam već uveliko ubeđen da ova naša televizija i vi koji nas pratite širom sveta zaslužujemo jednu posebnu planetu u ovom našem medijskom sazvešću. U mojoj emisiji su već mnogi obeležili prvih 50 godina. U proseku svi moji gosti su do sada uglavnom imali 40 godina diskografsko-estradnog staža. I onda se ja setim i dosetim da pozovem u emisiju jednu izuzetnu damu koja će malo da mi pokvari taj prosek godina, da ga malo spusti, ali će zato da poveća i da povisi onaj nivo lepote, mislim umetničke. Kada je Dostojevski rekao da će lepota spasti ovaj svet, on je možda pomislio između ostalog i na jednu ovakvu damu. Diva srpske narodne muzike, Danka Stojiljković. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, hvala na ovako lepoj najavi. Pa, ovo je bilo iz duše, prije. Zaista. Ova emisija se radi uživo i radi se bez foliranja. I drago mi je što je Danka Stojiljković osjetila da će da dođe u emisiju gde neće imati potrebu da pravi od sebe budalu da bilo popularno. Da kaže najbrutalnije. Da vam posla. Ja pre nego što sam pristala da dođem u emisiju Pesma kao lek. Tako je, u emisiju. Ja sam naravno proverila o kakvoj emisiji reč i naravno da sam došla i hvala puno na pozivu i raduje me da sam tu. I jako je lepo čuti ovako lepu najavu i zapravo duše se prepoznaju. I kad je nešto iz duše izrečeno, onda se to osjeti. Eto je dobro. Rekoh ja da će ovo biti veče malo podmlađivanja moje starosne strukture, ali zaista je to tako i smem li da primetim da ćemo večeras na neki način obeležiti vaših prvih četvrt veka. Na neki način diskografsko-estradne karijere. Pa upravo tako. Jeste. 25 godina, još malo pa ću na neki način verovatno obeležiti nekim od koncerata. Naravno, kojih je već bivalo i o kojima ćemo i pričati, naravno, tokom naše emisije. Ali eto, 23, 24. gazim, kako se bavim, ne bih rekla poslom, ovo je ljubav pre svega. Spojila sam zapravo lepo i korisno, više je tu ljubavi nego posla. Kad kažem posao, mislim na novac. Da. Ali radim, zaista onako pevam za svoju dušu pre svega. I naravno, ako se ukaže prilika, pevam i za novac. Je li tako? Niko nije gadljiv na to. Naravno. A ja vama želim, poštovani prijatelji, da svaka duša večeras pronađe svoju pesmu i svaka pesma svoju dušu. I ako to zaista tako bude, uspeli smo. Za početak, da čujemo jednu baš onako duševnu, a naš narod bi rekao dvojčicu duševnu. Ej, dušo. Ej, dušo moja. Baš kad smo već kod duše, je li tako? Ta pesma je nastala pre 10 godina i na prvom festivalu Dragiša Nedović, koji se održavao u Kragujevcu, znači prvi festival posvećen Dragiši Nedoviću. Ja sam tu sa tom pesmom pobedila, zapravo ta pesma je osvojila i nagradu stručnog žirija i nagradu za tekst i nagradu za aranžman i nagradu za interpretaciju. Tako reći sve moguće nagrade. Pesma je Mirine Andrić, tekst i melodija.
aranžman je pisao Branimir Đokić, a zapravo Mirina Andrić je napisala tu pesmu, ona je istoričar umetnosti iz Kragujevca, sad trenutno radi u Beogradu, preselila se, nismo se dugo videle, ali eto, ta pesma čini mi se da nije slučajno pobedila i mislim da će ona ostati i posle mene. E, kad smo već kod duše, ja bih samo da primetim, poštovani prijatelji, u ovom bezdušnom svetu duša je još jedino što možemo spasti. Pa ima li lepše pesme za početak? Ej, dušo moja, ovo je umetničko veče Danke Stojiljković. Pesma kao lek. Danka Stojiljković i njenih prvih 25 diskografsko-estradnih godina. Mada, kada smo kod ove reči estrada, ono što me naročito raduje u vašem poimanju, da tako kažem, estrade, čini mi se da više potencirate da ste narodni umetnik nego estradni umetnik. Da li sam u pravu? Jeste. Tako je. Zašto? U poslednje vreme, zadnjih par godina. Pa, Boga mi, to traje, pa zašto? Kada odnosno gledaoci i slušaoci, naravno, televizije Duga, ako se zapitaju i porazmisle, onda će shvatiti, mislim, ne treba tu puno objašnjavati. Ja kada sam počinjala da se bavim i profesionalno muzikom, pesmom, imponovalo mi je da, kada me najavljaju, da me najave kao estradnog umetnika. Da. Međutim, zadnjih desetak godina, kada sam i ja stasavala i sazrevala i kao pevač i kao žena, kao čovjek, naravno, tako, naravno, kao ličnost, i kada sam vidjela šta se sve dešava, onda mi je zasmetalo i smeta mi danas kada me najave. Ja molim zapravo da me ne najavljuju. Da izbace ovaj estradni. Da izbace ovaj, to estradni umetnik. Zašto? Zato što estrada nije kao što je bila nekada. Zato što sad estradu, kad kažeš estrada, odmah se misli na silikone, gaćice, gomile pohotnog mesa, da se ne lažemo. To znači, to nekako čini 90% estrade. Da, da. A svi oni pravi umetnici, narodni umetnici, su se nekako povukli silom prilika u najezdi svega toga lošeg. Jer jednostavno, i to pozdravljam, jer ne žele da se poistovećuju apsolutno sa vokalnim invalidima i onima koji zaista izraz, zaista jeste zaista ne liče ni na šta i koji ne znaju da pevaju, koji misle samo na izgled, da li će se nekome dopasti. Naravno, prvenstveno mislim na ženske pevačice, da, pevačice, da, pod znacima, da, navoda. Tako da to je jedna tema koja u meni stvara jednu gorčinu i jedan gorak Boga ukus mi, oseti se ta gorčina. Naravno da pod ovim estradnim nebom ili tim muzičkim nebom ove zemlje Srbije naše ima mesta za sve. Ali hajte malo da se pogledamo u ogledalo i da vidimo gde smo i šta smo i da li nešto ima vrednost ili ne. Koliko ima ambrozije, a koliko ima ruža, jel da? Znači, samo da pomislimo na našu decu. Jest. Šta ćemo im ostaviti i šta ćemo im preneti. Svih nas, jel? Kakav ukus ćemo im preneti? Upravo to, šta će ostati i kako naša deca rastu, uz šta rastu. Sada u posljednje vreme se roditelji utrkuju i ne znam, sve čine da se njihovo dete od 6 godina, 7 pojavi na nekoj audiciji, ali audiciji koja će biti slikana, da, i biti emitovana u vreme kada dete od 6 godina, yes, koje se takmiči, jel, ide na audiciju, treba da spava, yes, a ta, recimo, emisija emituje se u udarom, što biste rekao, uveče. Da. Jel' tako? Yes. Znači, nema ništa smisla, ali dobro, valjda to tako treba, ali ja mislim da je ovaj naš narod prezasićen svega, yes, toga, yes, samo što još uvek ćuti. Ali kako je ono rečeno pre 100 godina? Kada se ćuti,
ono steže se kajša. Da vole. Da, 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 da. Čuti, kad popustiti, o, a kad opustiti. Tako to. Je, mislim tako da je. Smo se mnogo učutali. Jesmo, i jesmo. I nešto mora da se desi. I nešto će se, da. Ne mislim ništa loše. Naravno, naravno. Tako, naravno, ali naravno, ove, nešto naravno mora da se desi, jer ovo zaista ne može da traje do veka. Ako se ovako nastavi, odosmo, ne znam gde, propašćemo zaista i kao narod, i nestaćemo sa postaćemo, mi ja smo već kolonija na neki način, nećemo ulaziti naravno u politiku, mislim pre svega na, na muziku, pričamo naravno, o njoj, naravno. Ovaj, ali smo zaista dotakli dno, ja mislim da više nema dole dna. E, posle svega ovoga ja mogu samo da kažem ovako kao umetničke duše, blago onom ko u svemu vidi muziku, teško onom ko u svemu vidi politiku. Tako je. E, u to ime da mi čujemo jednu našu staru izvornu lepotu, povela je Jelka i to dva konja na vodu. Pesma kao lek. Gost je diva srpske narodne muzike Danka Stojiljković. E sad, Danka, da budem iskren, kad sam prvi put čuo za naročito prezime Stojiljković, bio sam ubeđen da potičete sa juga Srbije. Nekako Stojiljković, jel da? Jeste, uglavnom naravno, su dole negde. To je baš negde onako specifično. E, onda i to se, sa J. Baš tako, da, baš sa J. E, onda se na neki način iznenadih, a pomalo i oduševih, pošto sam i sam banatski zet, da je u pitanju jedna rasna Pančevka, tako. Zapravo rođena u Alibunaru, da budemo 100% precizni. Tako. Stojiljković je moje udato prezime i posle razvoda ja sam to prezime zadržala. Da. Zapravo je Danka Popović, je li tako? Slobodanka Danka Popović, to mi je znači devojačko. Devojačko, da. A Stojiljković je naravno udato i ja sam to prezime zadržala zbog svoje dece, pre svega, koje nose, je li tako, očevo prezime, i zato što već dugo godina sam ga, 18 godina sam ovaj, ga nosila, ja to i nosim ga, ovaj, ljudi znaju, prepoznaju naravno, u tom prezimenu, naravno. I sad da sam se vratila na Popović ili da sam ostavila samo Danka, bilo bi neko glutanje, jel da je u svemu upravo to, sad objašnjavati ponovo ko je Popović, a naravno, samo Danka, ima još Danka, ima Danka u Biparip i još jedna Danka pokojnog Valjevca, žena ili već da, nešto, da, je, tako se sam se Da nisam jest. Jednostavno ne smeta mi zapravo, zove me Loncem, samo me nema razbiti. Nemo razbiti, upravo tako. Da, da. Ali u svakom slučaju, ljudi me sve više i više, mislim da sam za eto 20 i nešto godina ostavila neki trag u muzici i prepoznaju me, ako ni po čem drugom, onda po ovoj dijastemi koja je karakteristična i zbog koje sam dugo, dugo kao mlad pevač imala, onako, stidela sam je se i nekako sam uvek krila, stavljala ruku na usta, zato što mi se činila neinteresantno. Međutim, mislim da je to moj zaštitni znak i ostavit će. Ali ovako, pošto oboje, da tako kažem, smo medijski ljudi, vrlo dobro znamo da ljudi koji imaju, jel tako, malo razdvojene kečeve. Pa kažu da su srećni ljudi. Tako je, tako je. E sad, obično takvi ljudi imaju problema sa izgovaranjem onih šuškavih samoglasnika. Jeste li vi možda imali problema? Izraženi su sibilanti. Jel tako? Kažu da bih ja bila sjajan voditelj. To je jako dobro za voditelja, ali nisam imala problem kad se snima u studiju, onda se malo okrene glava, ili tako, ne ideš direktno u mikrofon, nego okreneš malo glavu, a hvala Bogu sad postoje, to ne postoje, nego i te sprave, ako baš izrazito s se to čuje, a karakteristično je, nekad i ostane, zašto da ne, prepoznatljivo. Vrlo prepoznatljivo. Upravo to, tako da zaista nemam nikakav problem. Isti slučaj sa mojom malenkošću, samo što ja se baš ne smešim tako lepo kao vi, naravno. E sad, ajmo mi sada, mada kažu da je osmeh jedina kriva linija koja ispravlja mnoge stvari na ovom svetu. To zapamtite, tu sjajnu filozofiju. Ako je iskren. Ako je, naravno. To se podrazumije. Kažu, čuvaj se osmeha ravnodušnih ljudi, on ubija. Samo da se nadovežem na to, doleteće Beli golub, pesma za antologiju i za sve arhive, naravno, legendarna pesma gospodina Radoslava Grajića, koga sam ugostio prošle godine u mojoj emisiji, učinio mi je zaista veliku čast i vama mnogo hvala što ste ovoj pesmi udahnuli još jedan novi život. Idemo. Muzika.
pesma kao lek. Dakle, bila je to Danka Stojiljković u pesmi za sva vremena, uz naravno maestralnu svirku maestra Branimira Đokića, koga pozdravljam ovom prilikom. Poznao bi Baneta na puškomet, jel tako? Kako ne? Prepoznaj se, Bane. Ja sam uvijek govorio, taj u meni probudi sve što je srpsko svojom svirkom i harmonikom, onako odsečnom, oštrom. Zahvaljujem. Jeste, Branimir Đokić. Imali ste tu sreću da sa njim snimite. Jesu. Mnogo lepih pesama. Nisam mnogo snimila. Mi smo, inače, prijatelji, kućni prijatelji, 25 godina. Dalibor, Kabane i... Naravno. Moja porodica. Ali nikada to nisam zloupotrebila i iskoristila to prijateljstvo. Za neku ulaznicu na sporedna vrata. Upravo to, za 25 godina ja sam po tome, jel? Trebala da imam jedno, sigurno 25, minimum. Doduše, neki kažu, lako je biti svetac ako ti je Boguja. Očigledno niste tako. Minimum 25 pesama sam trebala, ali recimo, da. Evo, ja sa Branimirom, sa orkestrom Branimira Đokića, ansamblom zapravo, imam sve ukupno 8 numera, eto, za 25 godina od tih našeg poznanstva. Od tih 8 ja imam 6. Hvala majstru Branimiru Đokiću što mi je sve to omogućio, naravno. Drago mi je da sam imala zaista tu čast i privilegiju da me Branimir Đokić prati, njegov ansambl. I ali ste zato smo, nastupali na brojnim emisijama, živim i tako emisijama, dalje. Zato sam ja i pomislio da ima mnogo više. Jeste, jel da? I koncertima, da. I humanitarnim koncertima, i mnogo smo putovali, mnogo smo pa je na jednoj lepoj Smederevskoj jeseni smo imali čast da nastupimo zajedno i tako dalje. Mnogo puta. Jest. I zaista on je jedan velikan. Apsolutno, apsolutno. Jedan velikan, najljepši osmeh. Na estradi. Upravo u vezi toga. Ali ono je estradi, mada i danas. Naravno. I naravno vrhunski instrumentalista, harmonikaš. Tako je. Sjajan čovjek. Bogu hvala, naša velika televizija, Radio Televizija Srbije, ja uvijek kažem, imala je dva, da kažem, pandana. Jedno koji se onako uvek smeje i jedno koji je onako večito ozbiljan, maestro Ljubiša Pavković, ali su nam trebali jedan i drugi, jel tako? Upravo, apsolutno oni nam treba zaista, jedan i drugi. To su dva stila, ali dva briljantna stila. Koje se ne mogu porediti, naravno, svako je na svoj način, naravno, veliki. Apsolutno. Radio Beograd, odnosno Radio Televizija Srbije, u ono vreme Radio Beograd. I vaša matična kuća, da tako kažemo. Tako je. Zaista je i dan danas neguje prave vrednosti i iznedrila je mnoge vrhunske instrumentaliste i pevače. Pavke i Bane su dugo godina, da kažemo, na vrhu te piramide. Bili su šefovi orkestara. Naravno. Tako da pozdravljamo jednog i drugog, moji su dragi gosti, naravno. A sad evo srcu mom radosti. Evo srcu mom radosti, moram da kažem, osjećam zapravo potrebu. Ovu pesmu sam čula kao dete još i ovu pesmu me je naučio moj otac, koji je mnogo lepo pevao, nažalost pokojnije. On je često znao onako za svoju dušu da uzme gitaru ili harmoniku, mm-hmm, i da u večernjim satima, znači kad dođe s posla, kada se odmori. Kad akšan padne, što bi rekli. Tako je, onda za svoju dušu je, kad je bio raspoložen, uzeo i pevao sa mojom majkom. I tada sam ja kao dete slušala njih dvoje kako pevaju i upijala zapravo, ne znajući tada u to vreme, da ću zapravo ja, to mi je naravno negde ostalo ovdje. Da. I da ću se ja zapravo baviti... Da je to početak sakupljanja repertoara. Upravo tako. I kada sam počela da pevam profesionalno, a on je bio jako protiv da se ja bavim muzikom, i kada sam trebala da snimim tu pesmu, sećam se, za potrebe televizije Beograd, mm-hmm, odnosno za potrebe emisije Leti leti, da, pesma, leti, leti moja pesma Mila, da, i Nene Kunijević, je li tako, koja je, apsolutno bila reditelj emisije, ja sam otpevala kod kuće to i mene je otac rekao, dobro ti to pevaš, ali nemoj tako školski, moraš, pa je znao ovako da uzme, možeš malo da uneseš finese. Da. Ono, začina, soli, začina. Moraš malo finese da uneseš, da to bude dobro. I onda mi je on pokazao zapravo kako je on osjećao to. Ja sam njegove ukrase skidala, naravno donela sam onako kako sam ja osjetila. Sigurno. I tu pesmu sa
sam na neki način posvetila svom pokojnom ocu, jer sam, kažem, od njega naučila i ta pesma me onako baš... Dira. Baš me dira. Dira. Sad bi legendarni Stevo Karapandža i Oliver Mlakar u onoj čuvenoj njihovoj kuhinji rekli i dvije žlice vegete, taj začin. A možda ali, kašike. Jeste, ali ipak je najlepši začin od kad je sveta i veka ljubav. Tako je. Pesma kao lek. Kaže veliki Dostojevski da nas samo jedna lepa uspomena iz detinjstva može učiniti srećnim za ceo život. Danka je već malo načela tu temu detinjstva, oca, gitare, lepih pesama. Međutim, sad ovako razmišljam, poredeći to sve naravno sa velikanima narodne muzike, koji su znali da se pohvale, znaš, kaže, meni je Carevac rekao, od tebe će biti pevač. Pa onda mi, na primjer, Neđo Bilkić kaže, meni jedan Safet Isović rekao, ti ćeš biti pevač. Onda razmišljam, Danki Novović je to rekla jedna babica. Da li je to tačno? Da, da. To je meni toliko slatko, Danka, da ja tu emociju prosto rekla, želim da... Nije, naravno, nego je rekla ljudima koji su bili prisutni tom jeste. Činu. Ja sam se rodila u kući, znači ne u bolnici. I to je jedan kuriozitet. Nego u kući. Majka je moja... I kad popunjavate, samo jednu digresiju, kad popunjavate ono mesto rođenja, šta napiše? Alibunar kuća. Kuća, jeste. Ove... 8. novembra, kada se moja majka porađala, rodila sam se u 7:30 uveče, bila je subota. Na Mitrovadne. Na Mitrovadne. Jeste tako govorili? Na Mitrovadne. Da. Moja majka je sanjala dva dana pred porođaj, znači četvrtak, sanjala je kako drži devojčicu ispred kuće u Alibunaru, koja je sva u crvenom obučena bila, to sam bila ja, jel? I onda je naišao komšija koji je pitao, moja majka se zvala Stanka, kaže, Stano, odakle ti, kaže, to dete? Pa kaže, rodila sam ga. Pa kaže, kad si ga rodila? Kaže, pre dva dana. Tačno za dva dana se porodila. Da. Kako se zove? A moja majka kaže, Slobodanka. Dakle, u snu je ona, tu. Njoj se javilo znači to ime, Slobodanka. Ja sam trebala da se zovem Branislava, po svom bratu od tetke, pa je onda bilo kada sam se rodila na Mitrovdan da se zovem Mitra. Ali tada nisu bila popularna ta imena, jel? Nisu, pošteno rečeno nisu. Zaista. Nisu, zaista. Mada mi je žao, mnogo lepo ime, pravo. Da budem iskren, ja bi se pre opredelio svojoj unuci ili tako dalje, da dam ime i Mitra, i Stan, i Mirka, i Vukosava, nego Lea, Mija ili Tea. Molim vas. Pa sve su to lepa imena, ali kad kažeš ime, onda znaš zapravo ko je. Ko si, šta si, odakle si. Upravo, ne po prezimenu, nego po imenu. Po imenu, bravo. Tako je. Znači, moja majka je to usnila, kako govori svoj komši da se ja zovem Slobodanka, pa kaže, kako ima, kaže, dva dana kad sa njom razgovaraš, kao priča ona sa mnom. I moja majka se tu probudi, posle dva dana, da li tako, na Mitrovdan se porodi, ja se rodim. I kaže, majka mi je pričala i otac, kada sam se rodila, babica koja je moju majku porađala, pošto sam odmah zaplakala, ali onako baš jako, prva rečenica je babice bila, ovo će, kaže, biti pevačica. Eto. Tako da, eto, posle 20 godina, prelepa babica priča, je naravno zaista. Ta umrla, ali kada sam je sretala, jel tako, kao dete, i kasnije kada sam počela u ansamblu Kolo da radim, 1991. ona je tada još bila živa, i kada sam odlazila u Alibunar, ona mi je rekla, ja sam ti rekla prvo da ćeš biti pevačica, eto, ostvarila se moja prognoza. Prelepo zaista. Nego... Jedan genijalni Šekspir bi posle ovakve priče sigurno ustvrdio kad se rodimo. Mi plačemo što smo na veliku pozornicu budala stupili. Dakle, Danka je zaplakala. Ajmo mi sada na još jednu lepotu od novokomponovane pesme. Ne zna Nana, kako boli ova rana. Danka Stojiljković. Muzika.
Pesma kao lek. Poštovani prijatelji, čuli ste još jednu, ovako da kažemo, novo komponovanu dvojčicu, ali zaista komponovanu u duhu i ruhu naše izvorne narodne muzike. Samo da kažemo ko je autor. Miša Mijatović. Miša, Boga mi osjeća se. Pozdravi za maestra Mišu Mijatovića, naravno. Da. Na neki način i mog Kraljevčana, s obzirom da sam ja, jel da, pustio dole puno korenja u svom radu dole po Šumadiji. Naravno, maestro Miša Mijatović, moram da pomenem njegov nekadašnji nadimak, početnik, a pogledajte u šta je izrastao taj početnik, zar ne, svud ga ima, naravno, yes. Apsolutno. Sjajan, kompozitor. Kako da ne. Divan, naravno harmonikaš. Izuzetan, naravno. E sad ovako, ono što želim da primetim, Danka, i po tome ste zaista, da kažem, redak soj u ovom diskografsko-estradnom svetu, ja nekako sve imam utisak, slušam ove prelepe pesme zaista, i tu je teško sad zaključiti koja je izvorna, koja je novokomponovana, najpoštenije, to je neki moj utisak, naravno. Ali imam utisak da ste vi praktično žrtvovali svoju karijeru i neke potencijalne novokomponovane hitove zarad, da tako kažem, uživanja u izvođenju ovih lepih starih izvornih pesama. Čini mi se da na samoj karijeri toliko niste poradili, ako smem da primetim. Da li je to svesna odluka ili je sticaj nekih ovako? Naravno, ne, nije sticaj. Ja sam mogla da zaista, kada sam bila mlađa i zgodnija i lepša, i kada mi je glas bio zdravi, jel tako, mlađi, naprosto, mogla sam i ja da snimim nešto što je kratkog daha, nešto za jednu sezonu. Zrno po zrno pogača, volite sve ovu daša. Da se naravno da. Oskudno obučem i da nešto što je kvalitetno tada bilo, a i sada, jer naravno, kad je telo u pitanju, da to pokaže. I preko noći zvezda. I preko noći, da. Kao što se uglavnom postaje preko noći, ja volim noć. Ali volim noć kada sam kod svoje kuće, kada sam sa svojim prijateljima, naravno. Kada sa svojom ljubavi, sa svojom decom. Naravno. Za neke svoje intimne stvari, a preko noći a to se preko zaista, noći, kada se preko noći postane zvezda, onda se vrlo brzo i postane upravo, zvezda padalica. To je sad ta razlika. Ja nisam pravila, vrlo male kompromise sam pravila na samom početku. Jer 90. godine, 91. zapravo, pokojni Predrag Vuković Vukas. Prošlog utorka, zarad vaše informacije, da. Emisija posvećena Predragu Vukoviću Vukasu. Pa, našli ste, nije, ništa nije slučajno, naravno. Ništa jest. Kako da ne. Predrag Vuković Vukas me je video kada sam bila kod pokojnog Ace Kostića na studiju B sa ansamblom Kolo. Tada sam bila radnik ansambla Kolo. Čuo me je, jer sam imala jedno, dve, tri solističke pesme, mm-hmm. kompozicije sa Kolom. I Vuković me čuo, našao je moj telefon i pozvao da, da dođem, da se vidim sa njim, da dođem u Beograd. Ja sam tada živela sa roditeljima u Pančevu i da dođem da se vidim, on bih jako voleo da se upoznamo i da napravi za mene ceo album, znači nove pesme. Tačno je čuo kako pevam. Naravno. I on misli da ja trebam da nešto snimim. I to je retkost. Dakle, niste vi pozvali u to vreme jednog od vodećih hitmakera, nego je jedan od vodećih hitmakera pozvao vas. Tako, on je tako bio zaista muzički urednik PGP RTS-a i veliki kompozitor. Naravno, zaista, jedan od najvećih svih vremena, tu nema nikakve zaista dileme. Zaista. I zaista je to za mene bila stvarno čast. Yes, ja tada yes, mlada, yes, jel, 21, yes. 2 godine. Da. Naravno, mom ocu, koji je, rekoh na početku emisije, koji je bio protiv. Nije on bio protiv da se ja bavim muzikom, ali tada u to vreme plašio se žensko dete, jel tako? U šta će to da preraste, da. Ne zato što mi nije verovao, nego naprosto roditeljska briga. Ja sad to vidim po svojoj deci, odnosno kao naravno, roditelj, jel? Naravno. Tada nisam razumela, ali sad shvatam svog roditelja. Savršeno razumete tu brigu, i naravno. Ništa mu ne zamera. Naravno. Ništa mu naravno, potpuno ne zamera. Naravno. Dozvolio je. I ja sam odlazila kod Vukasa i njegove supruge Slavice. Predivne gospođe Slavice. Jeste.
Bila mi je gost u emisiji, veliki pozdrav za Slavicu. Čak sam i spavala kod njih i hranila se divni kod njih. Ljudi, učila divni. Učila pesme, yes. Te koje on za mene komponovao, 8 pesama. I ja sam praktično 1991. godine u studiju 13 Radio Beograda, to je zapravo bio i moj prvi ulazak u Radio Beograd, u studio 13. I snimila sam 8 novih Vukasovih kompozicija. Naravno, tada sam pevala onako kako mi je Vukas rekao i kako je on zapravo hteo da to tako zvuči. Ploča nije prošla, to je poslednja godina, 91. kada su se LP ploče... Upravo to i krenuje rat, onda i potpuno je jasno da je pesma snimljena u nevreme. To je potpuno jasno, naravno. Ja nekako uvek kasnim, čini mi se da nekako... I kad je u pitanju izbor pesama i kada je šta god nekako kasnim, ali stižem. Da, ali se ipak stižem. Lepo rečeno, ajmo mi sad na ono gde nikad nije kasno čuti ovako jednu lepotu, a to je pesma Gajtano, Morimo me. Vranjska. Vranjska. Pesma kao lek. Poštovani prijatelji, sa mnom je u studiju poštovana Danka Stojiljković. E sad, pošto smo pominjali Vukasa, ja ću sada iskoristiti priliku da kažem tri čarobne reči. Fokus, pokus, prevarandus, kao bi glale, da izvučem nešto iz naftalina i da upitam da li vi poznajete dotičnu damu. Dakle, u slici reči da o čemu moguć. Smo pričali, tek toliko da znate koliko poštujem vaš umetnički opus. Evo ovako je počela u to vreme Danka Popović. Da. Tako, to je taj prvi album sa 8 pesama Predraga Vukovića Vukasa. I sad imam utisak da je Vukas na neki način možda hteo da produži uspeh sa Anom Bekut. Tako je. Da li sam u pravu? Osluškujući te pesme... Ja nisam rođena da živim sama. Ne pitajte zašto i plačem. I kada je on napisao tu pesmu i kada je naprosto ta pesma izletela... Da. Sa Anom Bekutom. Yes. Zaista je postala hit. Pa kako da ne? Kako on da ne? Je, nije posle jedno vreme sa Anom radio. Jeste. I zapravo je to njemu nedostajalo. Ja to znam. Naravno, rekao naravno. Rekao mi je. Naravno. Između redova. I on je hteo da napiše nešto slično toj pesmi. Vukasa poznajem, ali iz svih mogućih uglova. I mislim da je uspeo. Zašto to kažem? Zato što je pesma Ne pitajte zašto plačem. Jedna prelepa pesma, da. Koja je istog, znači istog tempa, apsolutno, istog potpuno, identična. Da, to je taj stil, to je taj stil. Taj stil, nesreća je, mogu slobodno reći, što sam ja otpevala tu pesmu kao mlada. Znači, ta eto, pesma, eto šta je skromnost jednog umetnika, svaka čast. Da je Ana otpevala, ne pitajte zašto plačem. Da. Verujte mi da bi to bio hit. Ostala bi za sva vremena u narodu. Sigurno, pošto je niko nije snimio. Tako je. Možda ću, verovatno sam dugo razmišljala... Evo neka, ovo je moj skromni potez, posluži eto, tome da to presnije. Upravo ta pesma, i kao mnoge tu, naravno. Sam zapravo na neki... Ljudska kiša, imam jednu, recimo, prelepa dvojčica, divna, ona je recimo osvojila na zadnjem, posljednjem mesamu te godine, mesam. Kome ćeš me dati, majko? Isto tako, također, za sudbinu neću ja tako. Međutim, ima jedna pesma koju bila sam protiv da je snimim, jer je i tada nisam osjećala, ali ajde, kao to će biti hit i tako dalje, Caru i Sare. Caru i Sare, da. To veze sam mozgom nema u smislu nikako ne može da se poveže sa mnom i sa mojim karakterom. Evo, to je dan. Evo, to je to. Idemo mi. Naravno, idemo sada na pesmu koja je ostala za sva vremena, naravno, zahvaljujući takvim veličinama kao što su Toma Zdravković kao autor pesme i naravno neponovljiva Silvana Armenulić, a vi ćete sada čuti jedan trajni snimak uz maestra Branimira Đokića kako Danka Stojiljković donosi pesmu Srećo, srećo moja. Tako. Pesma kao lek. Danka Stojiljković, umetničko veče u emisiji Pesma kao lek. Pominjali smo naravno muziku, a sad pretpostavljam da jedna Danka Stojiljković koja je zaista, da kažem, ovako bogata pre svega iznutra, pretpostavljam da ste imali možda i nekih drugih ambicija u životu pored pesma. Da li ste još imali nekih nedosanjanih snova? Da. Ja sam želela...
jako da budem učiteljica. Ozbiljno. Da. Čak sam posle znači srednje škole, zapravo tada kad sam inače, zvanično ste po diplomi, kad već pominjemo školu. Ja sam geometar. Znači nesuđeni geometar, na neki način. Da, da. Jeste se ikad bavili geodezijom, profesijom? Nikada. Nikada. Ja sam upisala silom prilika geodetsku školu. Znači, bile su zajedničke osnove, posle osnovne škole 9. i 10. ako se sećate. Kako da ne. Znači, dve godine praktično smo izgubili. Praktično gubljenje, da. Produžetak osnovne i dve godine su bile srednje škole. Ja sam konkurisala u Narodnog fronta u učiteljskoj, međutim imala sam 4 iz fizike i 4 iz matematike. Ja, klasična priča. I onda sam bila prirodni bukvalno, predmeti, da. Da. Ispod crte 2. ili 3. I kada sam videla rezultate, ja sam nešto morala da upišem. Nisam čekala avgustovski rok i odem u geodetsku školu i kao odlikaš, naravno da se upišem odmah. Tako da sam, eto, tako upisala tu geodetsku. Jedva je završila, u 4. godini išla na popravni iz matematike 2 puta. Vanredno položila u oktobru mesecu, vanrednu matematiku, završila, dobila diplomu da sam završila geodetsku školu. Ja sam i tada znala da nikada neću raditi taj posao. Jer na kraju sam, ipak ljubav pobedi. Uvek ljubav pobedi i upisujem opet zbog oca, jer završi fakultet i sve može. Da. Nikako muzikom, nemoj da se baviš. Međutim, ja sam upisala fakultet vanredno, geološki, samo da bih imala indeks. Zašto? Da bih ocu pokazala da imam indeks, da sam ja budući student, akademski građanin. Budući akademski građanin, da bi on meni dozvolio da idem između na turneje. Između ostalog i na turneje, naravno, da bi se bavili muzikom. Da bi se bavila muzikom. Naravno, dala sam samo jedan ispit, nisam to završila. Zaposlila sam se u ansamblu Kolo, kao tutista, igrač i solista, pevač. I zapravo i ljubav ste pretvorili u profesiju i to je vrhunac sreće, upravo, ako ja smem znači, da primetim. Znači, bavim se muzikom, to je moja ljubav i jest. Pesma je u mojoj duši i naprosto mislim da ću biti uz pesmu dok živim. Sve je rečeno, Stojanke Bela Vranjanke. Pesma kao lek. Emisija Pesma kao lek i gost je Slobodanka Danka Stojiljković, da budem precizan, naravno. Mada, Boga mi, ja uvek volim reč sloboda i moram da priznam da sam veoma, veoma skupo platio tu slobodu. Svaka sloboda se skupo plaća. Danka je pominjala nesuđenu učiteljicu ili geometra. Ja sam nesuđeni pravnik, ja sam žrtvovao karijeru sudije da bih radio posao koji volim najviše na svijetu. Dakle, svako se bori za svoje parče slobode. Tako je, nema veće sreće. Sigurno. E sad, ono što svakako večeras ne bi da zaobiđem, a i mi voditelji imamo neku dušu, jel da? Sledeća pesma je Samo za moju dušu bez paljenja sveće, to je pesma Pijmo, pijmo, ove noći bez vina i bez čaša. Ej, ljubavi, toči, toči, ova noć je samo naša. Pa to kad izrecitujete, dragi prijatelji, vi ste bogatiji čovjek iznutra. A još kad donesete na ovaj način na koji je to Danka učinila, da ništa drugo u životu nije snimila, ali bukvalno ništa, znači da eliminišem 80 trajnih snimaka za Radio Beograd, otprilike nešto malo manje na nosačima zvuka. Poštovana Danka, samo ovu pesmu da ste snimili, vi bi obezbedili ulaznicu u moju dušu i u moju emisiju. Najiskrenije vam to kažem. E sad kažem. Malo ja. Izvolite. U svoju odbranu, što kažemo mi pravnici. Daleke 83. godine, kada je pesma Pimo, pimo ove noći se pojavila. Jeste. Na albumu Snežane Savić, koja je tada, te godine, imala mnogo, mnogo hitova. Oči šarene, pa Nova ljubav, pa već... Jeste, Osjećam te, osjećam i tako dalje. Tri poljubca, da ne... Mnogo je hitova. Zavisno. Mnogo hitova. Jeste. Nekako ta pesma čula se na radiju. Ali se više nije čula. Mi kao radijski ljudi to znamo. Prvo to. Ali ja tada kao dete, da tako kažem, znači ja sam tada imala 14 godine, da, 83. godine. Ja tu pesmu čujem na radiju. Onog trenutka kad sam je čula, ja to pamtim, kada sam je čula, strašno mi se dopala. Nekako je odmah ušla... odmah mi je ušlo u... Čestitam na ukusu jednom devojčurku od 14 godina. Koliko je godina prošlo? Da.
do 2008. kada sam ja 2008. je Beskraj ovaj CD, a 2012. snimam album na kome se nalazi Odjek. Dakle, 26 godina je prošlo. Eto, slabo mi je matematika. Matematički, 26 godina. Posle 26 godina, naravno, ja umeđu vremenu poznajem Danilušku. Naravno, koji je inače autor te pesme. I samo da pomenem autora briljantnog teksta, poštovana Radmila Mudrinić. Radmila Mudrinić, koja je, malo je reći tekstopisac, ona je zaista pesnik. Pravi pesnik. Sjajna, divna Rada. Ja pitam Daču, reko Dačo, pesma Pimo, Pimo ove noći, kada sam naravno saznala da je njegova, ja bih jako voljela da je presnimim, šteta što se ona ne čuje, nisam je nikad čula posle da, toga. Da. Naprosto i Snežana nije forsirana. Nije, fakat. Ove da, druge naravno, hitove, naravno. Pa kaže, vrlo rado ću ti je pokloniti, presnimi je. I ja sam, pre nego što sam ušla u studio da je snimam, Bosanac je inače radio aranžman, ja sam je pevala, kad odem u Skadarlju, a volim da odlazim u Skadarlju, još ja tamo mogu da čujem... Pa jedan redak, utak, jel da, gde? Upravo gde. Tako. Da. Kada tamburaši, kada vam priđu i za vašu dušu i za njihovu vam odsviraju. I ja sam onako, hajde da zapevam tu pesmu i oni su odmah počeli da je sviraju. Uhvatili, znači, što bi se reklo, da, naravno. Upravo to. I kasnije, kad god dođem, oni počnu da sviraju Pimo, Pimo ove noći. I ja kažem, ovo je zaista pesma. U pravu sam. Skraj, da. Ja je snimim 2012. godine. Naravno, Snežanu sam pitala. Naravno. Iako je to Dačina pesma. Naravno, autor, naravno. Ali to je elementarno poštovanje. To je neka kolegijalnost. Znači, da, Snežana Savić je prva snimila i to je to. A ja sam naprosto htela da je oživim, jer yes, smatram da pesma vredi da se i čuje, yes, i da ostane. Ja bih rekao, ovo je mali doprinos Danke Stojiljković sveopštem vaskrsnuću, a naročito vaskrsnuću ove prelepe pesme. Hvala. Ajmo. Pesma kao lek. Danka, da Bog da ti ova pesma trajala makar 100 godina puta 100, jer to iskreno zaslužuje, zaista. Ja ne zanima me uopšte koliko će trenutne moje kolege, autori, voditelji, muzički urednici da je primete ili neće, ali ja bih ovu pesmu stilski okarakterisao kao narodnjački šlager. Šlager, tako. Jesi slažete? Tako je. Ona se nalazi u arhivi Radio Beograda, znači u fonoteci, da, sišla je dole. Tako da, nekad će nekad neko... Od ukusa i duše, je da... Upravo pustiti to. Tako je, tako. Nekom će se dopustiti. Ja gde god bude mogao, ja ću je puštati. E sad ovako, pošto je ovo, rekoh, i umetničko veče, a kad je muzika u pitanju, reč muzika potiče od reči muze, a muze su bile Božje kći. Pa je onda naš velikan pesnički Jova Jovanović Zmaj rekao sledeće: Božja kći najmilija, ime joj je poezija. E sad, ovo je kutak za poetski trenutak. A pošto znam da je Danka, da kažem, jedna svestrana umetnička duša koja i tekako voli poeziju. Jako volim poeziju, volim da je slušam. Nisam ja nešto baš da govorim poeziju. Osećam je jako. Ali ima jedna, recimo, pesma koju sam čula pre 2 godine, prvi put, ne znam ko je autor, ali čini mi se, tako mi bar zvuči, da je iz našeg kraja Prečanskog. A ona kaže ovako: Izvo. Desići se, Gospo, naročito noću, da ti nešto nećeš, da ja nešto hoću. A ponekad, Gospo, i to se desi, da ja nešto neću, a ti htela jesi. I jednoga dana, i to će se zbiti, kad budemo oboje želeli, i ja i ti. Jedan, dva, tri sekunde dramske šekspirovske pauze. Bravo, da. Ajmo mi na prelepu pesmu. E, ovo sigurno ćete prvi put čuti, barem na ovoj cenjenoj televiziji, naravno i u mojoj emisiji. Pesma Daj Bože. Daj mi Bože. Pomislit ćete možda,
da slušate radio Bukureš za početak, međutim da kažemo da je ovo urađeno sa takvim majstorima. Ko je poradio na ovoj pesmi? Ovo je kompozitor, znači i tekstopisac i kompozitor, moj prijatelj dugogodišnji, Dragan Stošović, i aranžer i kompozitor i harmonikaš koji nije poznat. Da, ja sam iskreno pitao zaista ko je autor, zaista nisam znao. Ali eto, upravo ljudi koji nešto vrede, nekako su skrajnuti, da. A ljudi koji su nenametljivi, koji ne znaju da se laktaju. Tako da, jako mi je žao, eto ja imala sam sjajnu saradnju sa njim, on je napravio moj praktično drugi album, prvi autorski album. Pesme, znači nove koje sam ja namenjene meni i komponovane baš za mene po moje meri, to je ovaj album Beskraj koji je izašao 2008. I zaista godine. Jeste Beskraj, Boga mi, kako to zvuči, koliko tu ima etna, koliko tu ima tradicije, koliko tu ima folklora, koliko je to bogatstvo, pa na kraju krajeva, evo, poštovani prijatelji, čujte se. Pesma kao lek. Poštovani prijatelji, u fotofinišu emisije i druženja sa poštovanom Dankom Stojiljković, naravno, ne bih nikako da ne pomenem večeras raznorazne godišnjice i raznorazne povode za Dankine prelepe koncerte, naravno, što bi opet rekao Šekspir, Danka menja pozornicu svoga sjaja. Pa od studija M do dvorane Doma sindikata, Kolarca i do, da kažemo, nekih najnovijih ostvarenja, jel da, kada je u pitanju i sama, jel da, kripta hrama Svetog Save, pa evo ukratko, da čujemo šta se dešava kada su koncertne aktivnosti u pitanju. 2005. godine sam snimila 22 romanse i gradske pesme, bukvalno za 4 sata u studiju 6. Aleksandar Aca Vitorović je bio ton majstor, Stanko Ivanović, naš čuveni dirigent, naravno, je pratio na klaviru. 4 numere na tom albumu sam tada pokojni, Žarko Milanović, koji je odsvirao 4 romanse, violina, znači klavir i glas. I zapravo Žarko, to su posljednje Žarkove kompozicije. Praktično posljednje kompozicije tog velikana radija. To je bilo 2005. godine. Zapravo 2004. smo snimili, 2005. je izašlo. 2005. godine u studiju M pravim solistički koncert, zapravo javno snimanje emisije za Radio Novi Sad, 2 sata, večer romansi sa tamburašima, Stankom Ivanovićem, naravno Žarko nije mogao, jer je već bio, jel tako, u 84. godini je umro, bolestan. Posle, neposto je bilo, to je bio novembar mesec, u maju mesecu održavam koncert u mom Pančevu, posvećujem zapravo koncert. Kako se to zvanično zvaše, Centar za kulturu? Centar za kulturu Pančevo. U Pančevu poklanjam, znači, koncert veče, jedno lepo, prelepo veče svome gradu. 23. maj je, sećam se, datum. I upravo te noći posle koncerta saznajem, naravno, znali su ljudi da je otišao Žarko. Tako. Baš kad sam ja imala koncert, što je možda neka simbolika. Da, ne znam, naravno, naravno. Te noći ja pevam i njega pominjem i on te noći, odnosno toga dana, umire. 2012. godine je moj praktično prvi veliki solistički koncert, gde obeležavam 20 godina svog umjetničkog rada u Domu sindikata. 2014. znači 2 godine kasnije, marta meseca prošle godine, 2014. Na Kolarcu održavam solistički koncert ruske pesme i romanse, znači 2 sata samo ruska muzika je bila zastupljena, umetnički ansambl Ministarstva odbrane Stanislav Binički me je pratio, naravno imala sam goste i evo započela sam praktično ovu godinu 22. januara u kripti spomen hrama Svetog Save,
održala sam koncert, to je bilo veče srpske i ruske pesme, umetnički ansambl Ministarstva odbrane, naravno. Biljana Đurović, dramski umetnik, Vojislav Spasić, tenor, Đorđe Čavić, kantautor, pevač iz Novog Sada i ansambl vokalni, to su đaci praktično Voje Spasića, koji je inače profesor na Univerzitetu u Kragujevcu muzike, njegovi đaci, znači ansambl Arhangel i vokalni ansambl. Kripta je bila prepuna, praktično sam otvorila 22. Svetosavsku nedelju. Bravo! Tako da je to za mene zaista bilo veličanstveno, jedna velika odgovornost, sam ambijent. Naravno. Je specifičan i onako, ne mogu vam rečima opisati kakav je to osjećaj pevati tamo, naći se tamo, ali zapevati. Apsolutno. Tako da, na zadovoljstvo publike koja je zaista bila, došli su zaista ljudi, moji prijatelji, svi oni zapravo koji me vole, oni su došli, koji su znali i mogli naravno, i oni koji nisu mogli da dođu, a javili su mi se i dali mi zaista reči podrške. Hvala svima njima i mnogo sam srećna što sam eto zapravo pesmom započela jednu godinu za koju verujem da će mi na svim poljima, znači i privatno, i kada je ljubav u pitanju, i kada su moja deca u pitanju, i naravno moj posao i pesma, doneti jednu blagodet, onako čistu, pravu, Svetosavsku upravo koju pominjemo, je li tako? Da, mislim da će ovo biti jedna lepa godina za razliku od prethodne. Tako da sigurna sam da će to biti dobro ako verujete u dobro i ako mislite dobro i ako ste okruženi ljudima koje volite i koji vas vole tako iskreno iz duše, mora biti dobro. A sad da čujemo još nešto ekskluzivno i premijerno u ovoj emisiji. Danka Stojiljković i Gorka pesma. Pesma kao lek. Poštovani prijatelji, poštovana Danka, razmišljam šta bi vitez srpske poezije Jovan Dučić rekao u ovom sudnjem času. Možda sledeći. I kada te život bolno razočara i kada prestanu i želje i snovi, ono što nam vrati jedna pesma stara, vredi jedan život neznani i novi. Pamti što je prošlo s puno vere neme, kroz sve dane duge stradanja imena, čuvaj svoju prošlost za sumorno vreme, kad se živi samo od uspomena. Pa ćeš da upitaš jednom nenadano zašto samo suze i zašto boli samo kad je naše samo ono što osjećamo. Danka, ja osetih večeras mnogo ljubavi i mnogo zaista pozitive u ovoj emisiji i hvala ti što si... Mi smo prešli na ti. Prešli smo na ti, ali ja sam sa damama uvek na vi i nemoj mi zameriti na ovoj. Jer zaista si učinila ovu moju emisiju. To je sve spontano. Apsolutno, pa i ovo naravno je bilo maksimalno spontano. Dakle, učinila si ovu emisiju malo mlađom i malo otmenijom i hvala ti na tome. Hvala tebi što si me pozvao, zaista mi je zadovoljstvo što sam bila, nije fraza. Bilo mi je jako prijatno, prošlo je baš onako brzo. Časkali smo malo, rekli smo nešto što možda nekima nije odgovaralo, ali mislim da je to istinito iz duše i neće niko da zameri ako kažeš ono što misliš. Naravno. A i Jacques Prévert lepo veli, ja sam na ti sa svakim koga poštujem. Tako je, baš tako. Hoćemo da pustimo malo. Pa evo, za sve gledaoce i za moju dušu koja gleda sada. Ja bih htela pesmom da ti kažem koliko te srce moje voli, kao bolan zoru, kao cveće rosu, kao oči svoje, toliko te voli srce moje. Kao bola zoru, kao cveće rosu, kao oči svoje, toliko te voli srce moje.
Poštovani prijatelji, samo da kažem, posle ovakvog izvođenja, ljubav je ptica koja ne ume da peva sama. Pozdrav! Pesma kao lek. Pesma kao lek. Zaborav sve leči, a pesma je najlepši način zaborava, jer u pesmi se čovek seća samo onoga što voli. Autor i voditelj emisije Goran Milošević. A ja sam tu, dragi prijatelji, da vam pesme skromno najavim, preporučim i pre svega na zdravlje prepišem. Pesma kao lek.